U gradu Somboru 28. juna 2024. godine uz podršku organizacije Udruženja za kulturu i umetnost Vukadinović upriličeno je otvaranje međunarodne izložbe umetnika. Pomenuto udruženje organizovalo ovaj 17. simpozijum umetnika na kome su učestvovali predstavnici 10 zemalja – Srbije, Kazahstana, Nemačke, Rusije, Belorusije, Bugarske, Azerbejdžana i drugih zemalja. Kazahstan u ovoj kulturnoj manifestaciji predstavljali su vanredni profesor Odseka za slikarstvo i vajarstvo Kazahstanskog nacionalnog univerziteta umetnosti, lekar kao i poznata kazahstanska umetnica Leila Makhat. When I came to Serbia, I recognized that it was a full moon time. And I recognized that actually the sky of the country is very high. Ovo je prvi put da sam u Srbiji. Veoma mi je drago da sam tu. Prvi utisak je jednostavno bio wow. Divan narod, ukusna hrana, visoko nebo, prekrasna priroda. Veoma mi je drago što sam tu. Kada sam došla u Srbiju, prepoznala sam da je to bilo u periodu punog meseca i da je nebo iznad Srbije baš visoko. To je za mene značilo slobodu. Slobodu uma, slobodu kulture i umetnosti. Zato sam odlučila da naslikam nebo moje stepe i nebo iznad Srbije kao simbol vrhunske slobode. Ja sam slikarka, predajem slikarstvo na Nacionalnom institutu za umetnost u Astani, Kazahstanu. Aktivno se bavim i galerijskim radom i izlaganjem, i to ne samo mojih radova, već i izlaganjem drugih slikara i vajara širom sveta. Tako da pozivam srpske umetnike da dođu i naprave izložbu u moju galeriju u Kazahstanu, a inače sam majka, a od nedavno i baka. Imam dosta nagrađivanih radova, ali smatram da je bitnije imati misiju u životu, a da su nagrade usputna stvar u procesu stvaranja. Moramo napraviti međusobne kontakte, moramo sagraditi mostove između Srbije i Kazahstana, kako kulturne, tako i one ekonomske. Veoma je bitno stvoriti nova prijateljstva u svetu. Smatram da su najbolji ambasadori za uspostavljanje tih odnosa baš upravo umetnost. Ljude neke zemlje možete potpuno upoznati tek kada sagledate njihovu umetnost. To je kao marker. U Srbiji sam naišla na savršen. People in the country when you see what they're doing in art. I think this is like a marker, you know, and in Serbia it's a perfect one. Koncept manifestacije je da od 21. do 28. juna umetnici svoje nove radove oslikaju na licu mesta. Well, you know, it's very interesting. This motif with cypresses, I painted exactly from pavilion here in the garden of this hotel. Prvi put sam u Srbiji, mislim da je fantastična. Veoma je lepa zemlja uopšte, kao da ste u raju. Iskreno rečeno, nisam pio mnogo vina i pripremao sam svoje slike za izložbu. Ovaj motiv, ovaj kiprasi naslikao sam direktno iz paviljona ovog hotela. Lep paviljon, lepa priroda. Jedini problem je bio taj što sam u tom momentu u moju koferu u kojoj su moje boje i četkice, a to nije bilo tu i zato sam počeo samo da crtam olovkom. Napravio sam mnogo crteža. Crtao sam ljude, drveće i onog momenta kada su moje boje stigle, naslikao sam ove kiparise. Ja sam se rodio u Kazahstanu. Bio sam još mali dok je moj otac bio žrtva staljinističkih progona i on je iz Moskve prebačen u Kazahstan, gde sam i ja rođen. Kasnije dobio dozvolu da se vrati u Moskvu, ali kasnije sam upoznao i venčao ženu koja je bila iz zapadne Nemačke, tako da sam se i ja prebacio u Nemačku. Živim u Nemačkoj već 40 godina. Akademiju lepih umetnosti sam studirao u Beču, a dosta vremena provodim u Španiji. Uz podršku organizacije Udruženja za kulturu i umetnost Vukadinović, pomenuto udruženje organizovalo ovaj 17. simpozijum umetnika na kome su učestvovali predstavnici 10 zemalja. Ja rođen u Kazahstane i privet mojim druzijam i moji porodici u Kazahstane. I ja živ na juge Kazahstana до 16 лет, да, годов, да. И потом я отошли из земли Казахстана в Беларусь и родил в Беларуси, слекарем был и занимался музеями. Кратко, история Казахстана очень сложная,
и много событий было в истории Казахстана, и это очень древняя культура, и еще со времен до Александра Македонского можно говорить о материальной культуре Казахстана, и там прекрасная история, которую нужно знать. Культура Казахстана и слики – это интернациональный арт. Да? То есть у искусства нет национальности, и с одной стороны, но с другой стороны треба у сликарстве, у арте видеть национальную идентичность. И сербскому уметничеству, и казахскому, и белорусскому треба самоидентификация в арте. То я слик моего сына. Это сложный мифологичный сюр. То я слик – это история, идут люди, и там им образы и артиста, и поэта, и короля, вот, разные люди. И это реплика к Брейгелю, где слепый видит слепого. Это червоная рыба. Это рыба – это символ первых христиан. И для моей родины, второй родины – это Беларуси. Это очень важный символ, красный и белый цвет. У граду Сомбору уприличено је отварање међународне изложбе уметника. Уз подршку организацији Удружења за културу и уметност Вукадиновић, симпозијум уметника на коме су учествовали представници 10 земаља – Србије, Казахстана, Немачке, Русије, Белорусије, Бугарске, Азербеђана и других земаља. Пројекат је сликарска душа истока који се протеже предходних 6 godina, znači ovo je 17. art simpozijum Vukadinović koji je krenuo 2013. godine, znači 3 su održane u Crnoj Gori, potom su preseljene na sva u Srbiju. Učestvovalo je preko 250 umetnika iz 25 zemalja, sve su to izuzetno bitna i značajna imena svojih zemalja. Drago mi je što ste danas došli da podržite ovu manifestaciju, pošto smatram da 10 umetnici iz 10 zemalja i 22 umetnika, da to danas je veoma teško da skupi bilo ko, pogotovo na ovom nivou u kojem se nalaze kvaliteta ovi umetnici. U pitanju je 8 profesora, 6 doktora, 5 akademika, 6 magistara, znači 10 zemalja. Rusija, Nemačka, Belorusija, Azerbejdžan, Kazahstan, Bugarska, Kipar, Jermenija, Poljska, Srbija. Znači, mislim stvarno da je ovo jedan veliki projekat i ja se nadam da ovo treba da preraste u Srpsko bijenale umetnosti koje će se zvati MeFestum, Međunarodni festival umetnosti Vukadinović, koji ja planiram da organizujem na 3 destinacije u Srbiji. To će biti Zlatibor, Sombor i Paličko jezero. Naravno, stvarno ne možemo da izostavimo tu Beograd, ali svake 2 godine bi jedan od tih gradova bio domaćin, a posle bi izložbe išle u svim ostalim gradovima. Meni je izuzetno drago što su, ovo je jedan od, možda prvi od svih ovih 17 simpozijuma gde su se desila takva kohezija među slikarima, da su apsolutno svi bili, a svo vreme sedeli za jednim stolom, nije bilo. Znate, pa kad dođu vam umetnici iz raznih zemalja, uvek tu imate nekih, uvijek ima neki malo podrivanja moći. Ovo je prvi put bilo da svi sedeli i svi smo baš onako bili u izuzetno dobrom raspoloženju, svi su sretni. Mislim, ovo su neka imena koja sam ja tražio već godinama tražim ova imena i mnogi su bili potvrdili, pa se desio se COVID, pa mogli da dolete, pa ne mogu da dolete, ipak sto imena koja ti ne možeš danas, to nisu imena koja ti danas možeš da pokupiš negdje na ulici. Ljudi to misle šta se to danas dešava, znaš, ono kao ovdje. Ja smatram da je ovo već danas bilo jedno veliko bijenale i naravno stvar, svi umetnici koji učestvuju ovdje su dobili
besplatno učešće na konkursu za Srpsko bijenale, znači koje će biti participirano s nekom cifrom, znači ne velikom, ali to je sad jedan veliki plan i program koji je već napravljen i da je 12 rektora svjetskih akademija potvrdilo učešće u žiriju, da je potvrdilo 4 direktora nacionalnih muzeja i da su potvrdili 5 izuzetno poznatih svjetskih likovnih kritičara. Koncept manifestacije je da od 21. do 28. juna umjetnici svoje nove radove oslikaju na licu mesta, a zatim ostave na poklon udruženju. Ključna i značajna tačka simpozijuma je upoznavanje sa kolegama iz drugih zemalja, razmjena iskustava i kreativnih ideja, kao i razgovori o zajedničkim budućim projektima.